Dobrodošli u moj novi video. Sa vama danas Kimi, idem da pokupim Mihajlu. Hela zna da snimamo neki YouTube videoklip, ali ne zna šta. Mali, malu foricu koju ću danas tokom ovog videa primeniti, a to je da ću Mihajlu tokom ovog videa nazvati više puta bivša. I kad ona sedne, ja ću da je predstavim kao bivša devojka. Da vidimo njenu reakciju, ona ne zna za ovo. Šta ja predviđam, kakva će njena reakcija biti kad je nazovem bivša? Biće ono bombastic side eye. Bombastic side eye. Iskreno, znajući nju, mislim da će tako biti. A zašto je zezam? Pa jebi ga, ne lažem. Stvarno jeste bivša, ali reći vam to na kraju ovog videa. Kako ću da popizdim? Ono, ja stvarno se kiram. 3 hours later. Evo ljudi. Ćao ljudi moji, dobrodošli u još jednu... Al sam pljunuo. Dobrodošli u još jednu epizodu Kimi's Time-a. Sa nama danas jedna jedina neponovljiva moja bivša devojka! Bombastic side eye. A ja snimam ovo iz početka. Ja neću ovako nas. Bog da jedeš gol. Jedi gol. Ne vidim sebe ništa od ovog svetla. Dobrodošla u još jednu epizodu Kimi's Time. Da. A ti si lepa, tako da ono, zato, znaš. Da. Emisija Kimi's Time je muzička emisija. Da li znaš pesmu koju si slušala tek kada smo se upoznali? Pa znam. Ruina zora, ne sanjala iz koro. Znaš šta tekst? Nešto poljubiti moro. Zašto sam se miriso i brio, nije lola džaba dolazio. Ja sam bio sa zona, brate, ova riba nije za mene. Prvo pitanje za tebe će biti... Ali ja nisam bivša. Kako dovoljno razmišljam. Pa nemoj da lažeš ljude, ono. Okej, ljudi moji. Onda nemoj ništa da im govoriš. Ja sam se šalio i ova devojka ovdje nije bivša. I to je to kraj rečenice. Prema sam neka pitanja za tebe. Reci mi, otkud to da slušaš Mala ravni stopala, zašto je ta pesma kad si mene upoznala bila interesantna? Iskreno, tu pesmu sam čula u krugu porodice. Sve vam je jasno kakva je porodica. Da li Miha zna da vozi? Da li si položila? Jesam, ali ne smijem da pokažem dokument. Položile, ali pojma nema da vozi. Nemoj tako, da je tako ne bi mi nikad dao svoj auto. Pa nisam ti nikad ni dao. Jesi. Položila pre 3 mjeseca, nema pojma da vozi. Ako hoćete, lajkujte ovaj video i snimam klip kako testiramo Mihinu vožu. Šalim se. Nemoj ti da kenjaš. Evo, ok. Šta smo mi rekli za... Šta? Slušajte ljudi pravilo koje je Miha imala. Ovo pravilo sam ja izmislila. Ona je izmislila, znači to je green flag, green flag. Mihijev novac je njegov novac. Jesa, ok. Je njegov novac. Dobro. A moj novac... Je naš novac. Ja tretiram kao naš novac. To je naš novac. Bravo. I Miki nikad nije bankrot ako ja nisam bankrot. Idemo! Bravo, bravo. Hajde da se uozbiljimo. Ja ću tebe tretirati kao bilo kog drugog gosta, je li to okej? Šta devojke privlači kod momaka? Šta ti se svidjelo i tako to, a onda ću ja odgovoriti za tebe. Samopouzdanje, ambicije, odgovornost i smisao za humor. Šta? Da nisi piš? Da. Pa, dokaži. I sad ti poradiš! Pa ne, nego neću u video, sramota je. Dobro, okej, doći, neću sad, doći. Ajde. A neće, sad ona neće. Ajde. Policija, brate, ljudi, a što mene, brate, molim? Svak me zaustavlja policija kad snijem video. Šta ti voliš kod mene? Pored ovih stvari koje sam navela. Pa to hvali me malo, brate. Da čuje... Okej, volim što si brižan, volim što se trudiš. Više se trudiš oko uspeha svojih bližnjih nego oko sebe. O, šta? Ja ne znam šta je. Ovoliko me nije hvala nikak. Iskrenost, to sam zaboravio da kažem. Ti si iskrena i to mi ja... Sve mi govoriš. Ali to se zaslužuje, ti si iskrena zato što sam ja iskren. Razumiješ, da ja nisam iskren, možda ne bi ni ti bila. To je tačno. Ali ja sam ono, nema ti nešto cile mile ma... Nego sam iskren. Ajde vidimo da li znaš da sipaš gorivo, izlazi napolje. Ajde. Ajde, brzo. Da vidimo da li Mihajla zna da sipa gorivo. A Ana Lazarević je znala da sipa gorivo. I to je to. Samo da uvek koristiš bolji dizel. Šta koristim? Bolji dizel. Bolji dizel, dobro. Da, a koji je bolji dizel? Pa ne znam, neću što ti pričam jer znala je mala Ana, morat ćeš i ti da... Ako ti ne znaš... Koji je skupi taj bolji? Svi je isprozivajte ako ne zna. Svi. Ajde, svi je isprozivajte ako ne zna. Ovaj? Brate, sipat će mi benzin. Nema problema, imam ja radnika. Je li pogrešan? Ne znam. Ako sipaš pogrešno... Miloš, ako pogrešan ti kad pogrešan? Ne znam ja, snađi se. Je li ovo bolji dizel? Evo, a pomogao je čovjek, inače nikad ne bi znao sam. Ajde, da vidimo. Da vidimo, ajde. Bravo, bravo, bravo. E, auto je preprlja, mogla bi da ga opereš. Glavo, glavo. Ajo. Drži to. Ne, pa ne, ne znaš. Pa gdje da stavim? Pa snađi se, ima mjesto za to. Gle, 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 šta ovo? Bilo što zapalit ću se kola. Ajde.
Ovako onda? Ne znam, ajde. Jel ovako? Ajde! Jel sad dobro? Ne znam. Gde gledam, gde gledam? Ne znam. Koji broj gleda, gornji ili donji? Kako ćeš da zezneš nešto? Koliko hoćeš da se sviš? Šta koliko hoćeš da sviš, koliko hoćeš da platiš? Ajde sipaj to šta si se stisla. Pazi, ne smeš da iskapaš. Ako iskapaš, gde šta si uradila? Gde šta si uradila? Ajde, zatvori ovo. Sipaš gorivo. Pa prvi put ovo radim u životu. Gle što izma za sve. Idi da platiš. Ne. Ti ćeš kao da platiš svojom karticom. Hoćeš stvarno? 10.000 ćeš da platiš gorivo. Vidite vi šta ja imam, plaćam i gorivo. Ajde, okej, čao. Miha je otišla da plati gorivo, ne zezam se. Ostavite jedan like na ovaj video i subscribe-ujte se jer idemo dalje. Okej, hvala na gorivu. Nema na čemu. Zaslužuješ jedan poljubac. Šta mi je okrenuo? Je li ovo bio friend zone? Moraš, pošto me nazivaš bivšom sve vreme u klipu, pa moraš da se potrudiš po tu bolju. A ja se to šalim, svi znaju već da smo ponovo zajedno. Pitanje za tebe, šta te najviše nervira kod mene? Tvrdoglavost. Ubedljivo. Evo, ljudi, sad ćemo se posvađati. Da vam kažem jednu stvar. Momci, slušajte me dobro. Morate, ali morate, da se zauzimate za sebe u jednoj vezi. Apsolutno. Ne. Slušajte me ovako. Isterajte tvrdoglavost kada smatrate da imate neki svoj princip, svoje nešto, držite do sebe. Ti se slobodno smeji, ali ja znam. No. Zauzimajte se za sebe, čak, a ribe će vas testirati. Ne zato što su one pakosne, pa namer, hoće nešto spontan. Da vas... Nego to rade spontano, slučajno. Nesvesno. I kao testira da opipa kakav si, razumeš, da ti isprovocira, da te... Znaš, malo da vidi... Nijedna devojka ne voli momka koji nema svoj stav. Znači, nijedna devojka ne voli momka. Naravno da volimo momke nežni, ali ne možeš da budeš čim je tebi malo, ti odmah ljubavi važi ljubav. U 90% slučajeva kada je neka devojka raskinula s momkom, to je bilo zato što nije imala poštovanja prema njemu. Tačno, jeste čuli? Ne, na kraju se uvek svede da sam ja u pravu. Tako je. I to, tamo. Tako je. Ovo se nikad nije desilo da ti si rekla tako je, da sam ja uvek u pravu. Imam još jedno pitanje, da li je bitno kako dečko miriše? Da. Ja sam čuo neku statistiku da bukvalno parfem 50% posla. Pa ne može parfem da bude 50% posla, parfem može bude veliki procenat prvog utiska. Okej. Okay. A ti mi reci za devojke? Jel se slažeš da sam ja tokom vremena više oko parfema počeo da obraćam pažnju? Jesi, to od kako si sam. Slušajte zbog čega, ne znam, vidi nju. Mene je jedan dečko, kog ću pomenuti u ovom videu, zove se srpski Artgazam. Me je naučio parfemima svemu skoro što trenutno znam. Evo da podelit ću jednu informaciju sa vama, a to je, ne znam da li ste znali, da znate onaj trag, kad neko prođe pored vas parfemom, možda i ti nisi znala, i miriše. Ono, prođe 10 metara i dalje miriše. To je zato što osobe stave parfem pozadi, ovde, ovako, jedan prsak i zato kad prođe ostavlja onaj trag mirisni. To je samo jedna od stvari koju sam ja naučio zahvaljujući srpskom Artgazmu. Mi smo inače i snimili zajedno jedan klip na njegovom YouTube kanalu gde on mene uči ovim stvarima i ogromno mu hvala na tome. Koliko želite vi da vas nauči, obavezno ga zapratite nakon ovog videa, bit će i u end screenu ovog videa, a bit će i prvi link u opisu. Obavezno zapratite dečka, nam svakam u čast na tome što nekako se bavi nečim što je jako specifično za utisak i ti se složila. Namrt nisam rekao o čemu ću pričati, zato sam te pitao da daš iskreno mišljenje. Imate sajt dekanto.rs, iskočit će sada ovde i tu možete da kupite jako povoljno parfeme da jednostavno lepo mirišete, a srpski Artgazam će vas naučiti koji od tih parfema su najbolji. Ja jedan hek koji me majka naučila baš za parfeme. Ajde. Za devojke. Kada se spremate za izlazak, nanesete mleko za telo na ruku, naprskajte par kapljica, to je par prseva, kako se kaže, parfema, malo pudera i onda možete cijelo telo da istrljate i tamo ćete cijele da mirišete. I u fazonu, ako se budete skidale tu noć sa tim dečkom, jel to? Ne, nisam to. Ne. Ne, nego? Ne. Ovo sam mnogo pre tebe radila, tako da. Skidala si? Ne, nego koristila tu. Ja taman teo da ti pohvalim kako si ono devojka koja se nije, znaš, već i tako to. Upravo sam to i rekla. Ja sam time odgovorio i na pitanje šta se meni svidjelo kod tebe. Jako retko naći devojku sa tvojim CV-em. A druga je što je Miha jako dobra osoba. Baš ono, iskreno dobra osoba. Zašto ste raskidali? Meni je bila baš promjena.
s mog života od pre i odjednom onako pljas. I onda mi je došlo, i onda sam ja opipavao teren da li hoću vezu, da li neću vezu. I onda sam ja razmišljao o tome i dok sam ja razmišljao o tome, tako što... U najgoru ruku su obe strane podijeljene. Šta sad radiš? Šta se kod tebe nadešava na poslovnom planu? Na mom poslovnom planu je modeling i postao prvi plan. Primetili smo i mogu vam reći, stvarno Miha radi, ubija. Brendovi je baš obožavaju da radi sa njom. Bolje joj ide posao nego 95% youtuberki. Znači, verujte mi, ja znam sve te priče. Ja sam stvarno mnogo zahvalna na tome. Ko se prvi izvini kad nešto nećemo tu reći, nego kad nešto zezne? Šta to znači? Ja. Ti? Ja. Dobro, to je tako. Ti si tvrdoglav, ti dok se izviniš prođe 3 dana. Ali, a na šta trošiš najviše novac? Na tebe. E, čujete vi ovo? Pa dobro, ja najviše trošim na tebe, brš. Pa, trošim na život, čovječe. Trošim na hranu, trošim na taksi. Najmanje kupi kola, Lutko, kupi kola, konačno. Hoću kupim kola, da. Ali najmanje trošim na ono, što se ne bi reklo za mene, na garderobu i na tako te stvari. Šminku, garderobu i tako to, jer šminku dobijam, garderobu... Dobijam? Pare dobijam. Dobijam, ali i ono, mislim... Brate, nešto razmišljam. Imam već dosta garderobe. Koliko je tebi top u životu? Ti, brate, imaš mene. Ma ne. A ti? Pa ja imam mene. Kakav narcis. Da li ćete opet snimati ćevapčiće? Ako budete vi želeli, snimit ćemo. Ćevapčići, ćevapčići, mini mini mari. Naj, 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 ćevapčići, ćevapčići, mini mini mari. Ćevapčići, ćevapčići. E, da najavim. Snimamo ćevapčiće na live-u, krećem da live-ujem na drugom kanalu koji se zove sad Kimi Brate, mislim da, ili Kimi Brale, tako nešto. Biće drugi link u opisu, jer je prvi zauzet. I krećem da live-ujem, možda čak ove nedelje, ne znam kad će izaći ovaj video. Najsmešnija situacija jedno sa drugim. Miloše, ovo ti sad bez prve kažem, ovo nećeš stavljati u klip. Šta da ne stavim? Pa to nije smiješno, to je bilo tragično, razumeš? Ljudi, da znate, vi bi vrištali 3 dana, a jebi. Pa šta ja da radim kad je bila takva situacija? Koliko želite deca da imate? Dvoje. Ti želiš? Ja ću u životu imati 4 dece. Ja ću u životu imati 4 dece. Šalim se! Šta me gledaš? E, ostanite do kraja ovog videa, zapošljavam, ljudi. To je ono jedno od prijatnih stvari koje još do sad nisam delio. Zapošljavam vas na kraju ovog videa, ne zezam se, plata do 1300 evra i moće desetak vas sigurno da radi, da se zaposli. Ja ću vam ostaviti, pišite meni na mail, dole onaj poslovni mail, milos1996k@gmail.com, pišite tu. Mogu ja da ulazim? Ljudi! A, nisam stigao da ovo kažem, ali... Trenutno je u toku najjači giveaway na Balkanu i poklanjamo čak 3 laptopa, 3 mobilna telefona, 5 novčanih nagrada. Gledajte kakav laptop. Gledajte MacBook Air, 2 MacBook, čak i moj prvi laptop. I kada, verovali ili ne, pomoću ovog laptopa je izeditovan moj prvi YouTube video. Sve što treba da uradite da osvojite neku od 10 nagrada jeste da zapratite Instagram profil KimiDedaMraz, kao i sve profile koje taj profil prati. Biće link u opisu, pogledajte sve linkove u ovom videu. Ne, osvojit ćete bukvalno brutalne nagrade. Također, iPhone 13, iPhone 13, jel se vidi, jel se vidi da ne bude kao prazno. Čekajte. Šta je ovo ovde? O jebem ti. Gledajte ovo. Tako da, ukoliko želite brutalan telefon, brutalne laptopove, da obavezno zapratite, bukvalno imate, treba vam 15 sekundi za to. Mislim da je sad pravo vreme da to ko je odgledao ovaj video od ovog trenutka, da obavezno to uradi sad. Znači imate nekoliko stvari u ovom videu, ukoliko želite, prvo ostavite like i subscribe na moj YouTube kanal. Uskoro live-ovi na Kimi Brate YouTube kanalu, Kimi Brale YouTube kanalu, bit će u opisu. Ukoliko želite da se zaposlite, ovo je mail na kojim ćete moći da pošaljete svoje poruke, koliko godina imate, ono, preko 18 godina na teritoriji grada Beograda, ako bilo koga znate. Slušaj, radit ćemo zajedno, znači to sam razmišljao, ljudi koji bude, radit ćemo zajedno u grupi, to će biti preko. I posljednja stvar, ali ne i najmanje bitna, giveaway, obavezno, ukoliko želite da osvojite, a nije mi sve u kolima, jer brate ne mogu da strpam sve, ali će biti slika iz stana. Trk, brzo, zapratite KimiDedaMraz, kao i sve profile koje taj profil prati i osvojite jednu od 10 nagrada. Vidiš, odmah si nešto s***a, pa drži kočnicu.
Aj, izmrdaj, znači ne umeš. A gde hoćeš da utaram u garažu? Ajde, vozi tu. E, dosta, plašim se. Šta? Ujebem ti, šta ti je? Jesi r***o? Zajebam, dajte. Ko ćeš tako naglo? Gde hoćeš da... Gde umeš? Ne, majke mi ne umeš, ajde, nećeš uspeti. Ne vidim od ovog suma. Dobro, ne, znam da ne vidiš, ajde. E, vidim sad, vidim. Pun, desno. Pun, desno. Stani, ajde. Drži desno! Idemo, ozbiljno ti kažem, Miho, ne znaš, ajde, vozi pravo. Sam ja debil. Ne. Jel namjer ovo radi? Ne, sad ne. Oj, debil. Što sam loš? Nemaš pojma, majke mi, aj, čao. Čao, oče, nikad ti još neću dati. Celo popodne i večer sam čekala da pojedem ovaj mafin. Ma ne. Imam još jedan u kesi.